U prepodnevnim časovima smo primili poziv da je naše vozilo koje je bilo na terenu pretrpelo oštećenje i rekli su da se radi u novoj ulici, prva nova. Nakon poziva smo kolege ja izašli na teren. Došli smo tamo, zatekli vozilo, odnosno prikolicu koja je bila oštećena. Tražili smo radnika koji je bio tu prisutan, naš, koji je došao i rekao nam je o čemu se radi. Tražili smo lice koje je učestvovalo u nesreći, odnosno čoveka koji je napravio štetu na naše vozilo. Oni su rekli da je on napustio lice mesta, što eto, nije uobičajena situacija. I tražili smo, nakon toga smo pozvali policiju koja nije bilo mogućnosti odmah da se pojave, ali su relativno brzo izašli. Dok smo radili novi gasni priključak, doktor Vešević je izlazio u rikverc i udario je u našu prikolicu. I potom, mesto da krene napred, on je krenuo ponovo u rikverc i udario još jednom. Što malo smo se onako i jednostavno rekao je da nema vremena, ide za Beograd, žuri i otišao je.